Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj video, ovdje smo Leo i ja i samo hoćemo da vas obavestimo da dođete na večerašnji live, nemojte ga propustiti ako ne bude bilo notifikacije, verujte mi, a ovaj live će biti drugačiji, bit će mnogo zanimljiviji i svašta nešto ostalo, tako da dođite večeras na live, vidimo se, uživajte ostatku dana, Leo i ja vas pozdravljamo, bit ćete kako zanimljivo, ali tako buras, i ono, sa najbolje vraću. Tako, kaži čao, kaži čao, neće kaži čao, čao, rekao čao, lizno je brate mikrofon, vidimo se ljudi i ne zaboravite, dođete na live u 8 sati, da kažem, vidimo se, čao, ajde, briši.